Deo 37. simpozijuma skulpture u terakoti je Jovan Blat. Kikinđanin se ovog puta našao u dvostrukoj ulozi jer je sada i učesnik, ali i domaćin na Teri gde je, kako ističe, uvek zadovoljstvo biti i stvarati. Atmosfera na Teri kao i uvek odlična, evo, skulpture polako rastu, ovih dana krećemo sa velikim komadima. Da, u pravosti ja sam sad u dvostrukoj ulozi, navikao sam se već evo 11. 12. dan kako radimo. Biće to u redu, kao što kažem, skulpture rastu, već imamo zavidan broj ovde komada urađenih, nismo se još svi skupili, čekamo još kolegu iz Japana, ali kada on dođe, on ćemo biti kompletni i bit će to sasvim u redu. Naš sagovornik je ovoga puta usmerio pažnju na dva vide stvaranja. Pa ja radim na, ajde tako da kažem, na dva polja, radim nekoliko apstraktnih komada i radim veliki broj ptica koje sam ja već davno imao želju da uradim, ali ja sad mi se ukazala prilika, pošto imam obilje materijala i pomoć svu koja mi je potrebna i vremena, tako da mogu to da uradim, kasnije to možete i snimiti. Pa vidit ćemo šta će se od svega toga izroditi. Poznato je da je Blat već izvajao skulpturu sove velikog formata, ptice koja je simbol našeg grada. Zanimalo nas je zbog čega su mu ove životinje posebno inspirativne. Simbol svega što radim je, odnosno sve ono što radim vrti se oko života i nastanka života, odnosno životnog ciklusa, odnosno životnog kruga i kruga kao takvog umetnosti, a ptice su nekako simbol slobode i života koji, jeli, mi svi znamo još od detinjstva. Ja sam ovde uradio za sad nekoliko komada, ali planiram da radim ptice koje su nama svima poznate, odnosno ptice koje žive u Vojvodini, tu su sove, kormorani, vodomari, vrapci, laste i tako, čaplje, odnosno ptice koje mi vidimo svaki dan, na koje retko obraćamo pažnju. Koliko god pokušavao, Blat ne može da na teren u potpunosti razdvoji uloge učesnika i domaćina. Nemoguće je to odvojiti jer tu su koleginice iz Italije, iz Ukrajine, uvek treba nešto da se pomogne, ako ništa drugo da se prevede, neka pomoć njihova sa naše strane u odnosu na tehnologiju rada, tako da zaista je, evo, kolege me štede koliko god mogu, ali eto, ja sam tu pa sam tu i ne mogu da odolim, da tako kažem, i da prosto da kolegama ne pomognem. Očekivanja od svakog simpozijuma su visoka jer on predstavlja krunu rada za većinu umetnika i shvataju ga veoma ozbiljno. Naš sagovornik dodaje da se svi učesnici trude da komadi koje urade budu dostojni same Tere koju sada predstavljaju.